Dragi prijatelji, večeras ćemo obrađivati jedan slučaj koji se desio u Vlasotincu pre par dana, a radi se o mogućem ubistvu. A šta je moguće ubistvo? Moguće ubistvo je kada se posle izvršenog uviđaja nekog slučaja, gde imamo znači lež, mrtvozornik ne izjašnjava precizno da li se radi o smrti koja je nastupila prirodnim putem ili se radi o nasilnoj smrti. Upravo tako nešto sa dozom velike nejasnoće o čemu se radi desilo se u Vlasotincu 5.4. ove godine, kada je vlasnik zgrade u stanu koji iznajmljuje jednoj osobi pronašao lež. Po izlasku policije i uviđajne ekipe na lice mesta ustanovljeno je da se radi o Samanti Vučković, koja je u tom stanu živela kao podstanar. Ona je 2 godine bila u tom stanu, stara je 31 godinu, ležala je na krevetu, pokrivena ćebetom, na kome su se nalazili tragovi krvi. Samanta je inače u ovom stanu doseljena pre 2 godine, kada je došla iz sela Donja Lokošnica, odakle se preselila posle razvoda od njenog supruga Marijana Vučkovića. Ona je rođena 1991. godine u Vlasotincu, gde je živela do svoje 24. godine, kada se udala za Marijana Vučkovića iz Donje Lokošnice. Tamo se preselila i sa ovim čovekom je izrodila 2 prekrasne dece. Zaposlila se u jednoj lokalnoj fabrici u Vlasotincu, u isto je vredno radila. Bila je jako poštovana od strane svojih šefova i od kolega na poslu. Samanta je takođe bila prelepa. U njenom radnom kolektivu svi su je zvali Angelina Jolie i govorili su joj kako ona neverovatno podseća na pomenutu glumicu. Mnogi su joj se iz njenog kolektiva udvarali, međutim, ona je odbijala ta udvaranja jer je imala jednu veliku tajnu. Zapravo, Samanta, i pored toga što je volela svog supruga Marijana i pre svega svoju dečicu, 2 sinčića, ona je potajno bila zaljubljena u jednog dobrog prijatelja njenog supruga. Još od prvog trenutka kada ga je videla, u njoj su se javile neke emocije prema ovom mladiću. I naravno i on je primetio njene stidljive poglede i vremenom, pošto je on ujedno bio i najbolji prijatelj njenog supruga Marijana, rodila se jedna veza, koja je trajala neko izvesno vreme, sve dok njen suprug Marijan nije to saznao. I pored toga što je ona bila svesna da takva osjećanja i takve emocije koje ona gaji prema najboljem drugu njenog supruga su vrlo opasne, ona je ipak odlučila da se upusti u vezu sa njim. Njih dvoje su tu tajnu krili kao svoju najveću tajnu, jer su dobro znali koliko je takva veza opasna, pogotovo na jugu Srbije, gde se neretko za ovakve stvari gubi i glava. Sa čime se ja apsolutno ne slažem. Ja sam ipak na strani emocija i savremenog shvatanja sveta. Ljubav treba biti jača od starih patrijarhalnih tradicija. I Samantu, pored toga što je jako pekla savest zbog ovoga što vara svog muža, ona je potajno verovala da će ove emocije vremenom nestati i da će ona nastaviti normalno da živi sa svojim suprugom, jer ga je ona ipak volela, a najviše na svetu je obožavala svoja 2 sina, koja je imala sa Marijanom. Međutim, to se nije desilo. Emocije su bile toliko snažne i ona je shvatila da u stvari ovog čoveka voli više od svog supruga Marijana. I ona je
to priznala Marjanu. On je rekao, ženo, pošto živimo u sredini u kakvoj živimo, ja ovo ne mogu da ti oprostim, morat ćeš da prihvatiš činjenicu da je ovim priznanjem naš brak faktički prestao da postoji. Nije je ni jednom udario i svaka mu čast. Marjane, za ovo imaš veliki plus. Ti si pravi muškarac. On je rekao, na moje prijateljstvo možeš računati do kraja života. Biću ti pravi prijatelj, veran i odan, jer si mi rodila dva prelepa sina i zbog toga ću te voleti do kraja života. Ali morat ćeš da se preseliš i da živiš na nekom drugom mestu. Naravno, ja ću ti za početak pomoći i da ti dam određenu količinu novca da bi ti mogla da iznajmiš stan gde budeš htela. I ona je to i uradila. Marjan se nije svađao ni sa svojim bivšim prijateljem. Samo ga je izbrisao gumicom iz imenika svojih prijatelja i jednostavno više ga nije ni spomenuo do današnjeg dana za ove 2 godine. Marjan je pravi gospodin i džentlmen. Marjanov najbolji prijatelj je takođe bio u braku, imao je ženu i decu i rekao je Samanti da on ne može nastaviti ovu vezu s njom, ponajmanje da joj obećava da će je oženiti. Jer je i on ušao u tu vezu verujući da će ona vremenom ispariti. Samanta je ovo jedva podnela, rekla mu je samo zbogom. Otišla je znači u grad, iznajmila je stan, tako što je podigla kredit iz banke, pošto je radila u firmi, iznajmila je stan, platila je stan unapred na godinu dana, isti je opremila sa nekim stvarima koje su je bile najpotrebnije i počela je da živi svoj život. U tom emotivnom rasulu, dok je patila i za bivšim mužem, a iz razloga zato što više ne živi sa voljenom dečicom, patila je i za bivšom vezom, odnosno za prijateljem njenog supruga. Ona je u tom, znači, emotivnom rasulu upoznala jednog momka koji se upravo doselio iz Makedonije. To je Dejan R., star isto 31 godinu. I ona je počela emotivnu vezu sa istim. Njega je upoznao i njen bivši suprug, Marjan. A upoznali su se tako jer po odluci suda on je bio obavezan da svakog petka odveze svoju dečicu i da ih da supruzi da kod nje provedu vikend, a ona ih je nedeljom vraćala. I to je tako sve funkcionisalo kako je sud i kako su socijalni radnici odredili. Uvek prilikom njihovih viđenja bio je prijateljski odnos. Znači, oni su se lepo ispričali, nikakvih svađa i tome slično, čak što više delovali su kao da su brat i sestra. Stariji sin je patio i dobio je šećernu bolest. Nikada nije mogao da preboli to što njegova majka ne živi s njim i što mu ne sprema doručak svakog dana. On je uvek tati govorio u toku nedelje, tata, jedva čekam petak da odem kod mame, jer najviše uživam u tome da kad ustanem ujutru u subotu i sačeka me njen doručak. Marjan je uvek plakao zbog ovoga. I on je rekao, sine, znam koliko ti to znači i jedva i tata čeka da te odveze mami. U međuvremenu, Marjan se ponovo oženio i njegova supruga je poštovala njegovu decu iz prvog braka. I svaka čast, to je divna porodična priča. Marjan je jako patio zbog toga što je njegov sin oboleo od dijabetesa. Deca sa dijabetesom su deca pod posebnim načinom ishrane i režima uopšte života. To je majka odlično znala i kada bi dete došlo kod nje, ona bi znači spremala određenu hranu koja se sprema za decu koja, nažalost, imaju tu vrstu bolesti. Znači, kupovala je i slatkiše koji su dozvoljeni
toj deci da koriste tu vrstu slatkiša. Nije uopšte govorila ružne stvari za njihovog oca, čak što više govorila je sve najlepše. Kupovala je lepe igračke svojoj deci da bi ih raspoložila, a i njen emotivni prijatelj Dejan R. se ponašao tako sa dozom poštovanja prema ovoj deci da ih ne bi slučajno uznemirio ili iznervirao. I to je sve funkcionisalo kao jedna dobra priča. Međutim, u poslednjem periodu Dejan je počeo malo da se menja. To su čaršijske priče, odnosno Marjanovih i Samantinih sinova koji su imali prilike da se u to lično i uvere. U poslednjem periodu osjećalo se kao da je Dejan nešto ljubomoran i na decu, a i na Marjanov dolazak. Čak je par puta pred decom prebacio Samanti da ona previše pažnje posvećuje svojoj deci, a da njega pomalo zapostavlja. I počele su neke onako čarkice i svađe. Naravno, to komšije nisu primećivale, ali su dečica to govorila ocu Marjanu. I to je sve tako funkcionisalo do 25. marta, kada je on u petak trebao da odveze svoju decu. Ispred zgrade gde je živela njegova supruga, sačekao ih je Dejan R. i rekao je prijatelju: mi danas nismo u mogućnosti da primimo tvoju decu zato što imamo neke obaveze. Marjanu je to bilo čudno. Zašto nije Samanta sačekala ispred zgrade njega i decu i da im ona objasni da ima neke obaveze i sve bi bilo u redu. Deca su plakala tog dana zato što nisu videla svoju majku. On je telefonom više puta zvao suprugu, ali je nije dobio. I kako sam kaže, možda sam pogrešio tog dana što odmah nisam slučaj prijavio policiji, odnosno socijalnim radnicima, da supruga nije htela da izađe da prihvati decu kojoj joj je sud dodelio, da ih viđa znači vikendom. Tu se Marjan malo osjećao povređenim, ali kako sam kaže i možda je ispao naivan. Seo je u automobil, stavio svoju uplakanu dečicu i vratio se u svoje selo. Danima je pokušavao da dobije suprugu, odgovora nije bilo. Stariji sin pogotovo, i jedan i drugi, ali stariji pogotovo, to je onaj dečko što ima šećer, svakog dana je tražio od tate da pozove majku. Međutim, ona je uvek bila nedostupna. Marjan je stalno pokušavao sebi da objasni šta to može da bude glavni razlog da bi ona bila nedostupna. I došao je do zaključka da najverovatnije Samanta i Dejan žele da se venčaju i da su otputovali kod njegovih u Makedoniju. I to je glavni razlog, nedostupnost njenog telefona. A da najverovatnije nije imala hrabrosti da njemu to kaže u lice, pogotovo ne dečici. Da ne mogu vikend provesti s njom. I bio je ubeđen da je Samanta otputovala sa Dejanom za Makedoniju. I tako je prošlo 10, odnosno 11 dana. Sve do noći, 5/6, kada je u 11:30 uveče u njegov stan upala interventna policija tako što je razvalila vrata. Upali su, počeli da rade neki pretres, kako on kaže, njega su bacili na krevet i pitali su ga šta sve ima da kaže o bivšoj supruzi i kada je sa njom imao zadnji kontakt i viđenje. Marjan je bio u šoku. Deca još više. Bio je u šoku kako će da reaguju deca, pogotovo stariji sin, jer je bolestan. Dečko je jedva podneo odlazak majke i sada se plašio kako će reagovati na gubitak svoje mame. Oni do tada nisu ni videli interventnu policiju.
i bili su šokirani. Marijan je rekao: gospodo, objasnite mi samo o čemu se radi. Njihov šef objasnio mu je da je u stanu gde živi njegova bivša supruga pronađena mrtva i da postoji izvesna sumnja da je nad njom izvršeno ubistvo. I da je jedan od osumnjičenih i sam Marijan Vučković. Marijanu je to toliko bilo čudno i nejasno da je on sve to ispričao i svojoj supruzi. I njoj je to bilo jako čudno. Ona je odmah sutradan njega podsjetila da nazove Samantu. Međutim, Samanta je bila isključena. Njen telefon je bio nedostupan. Naravno, sutradan je Marijan otišao u policiju, rekao je da je imao noćnu posjetu, što su oni naravno i znali, dao je izjavu, rekli su mu da ne brine u smislu toga da on ima neke veze i da će biti doveden po bilo kom osnovu sa smrću njegove bivše supruge i da jednostavno može da ide kući da čuva svoju decu. Rekli su mu: Marijane, vi ste slobodni. I Marijan je otišao do stana gde je živela njegova supruga da se raspita šta se zapravo desilo. I Marijan je detaljno ispitao stanodavca kada je Samanta zadnji put viđena, znači u dvorištu, na ulici, sa Dejanom naravno, i saznao je da je ona zadnji put viđena otprilike pre 10-ak dana, odnosno kada je i on bio i kada mu je rečeno da oni ne mogu primiti njihovu decu za vikend. A to je bio petak, 25. mart. Naravno, na pitanje gde se nalazi Dejan, stanodavac je rekao da on nema pojma, da ne zna. Kasnije je Marijan saznao iz štampe da se Dejan izgubio u nepoznatom pravcu i da policija za njim traga u smislu uzimanja izjave u vezi ovog smrtnog slučaja, a da protiv njega nemaju nikakve konkretne dokaze da je on eventualno počinilac ubistva. Jer zapravo istraga još uvek nije dala svoje konačne rezultate, da li je u pitanju smrt prirodnim putem ili je ista nastala tako što je u pitanju ubistvo, odnosno nasilna smrt. Međutim, šta je najčudnije u ovoj priči? Najčudnije u ovoj priči, bar meni, je to što je Dejan R. misteriozno nestao. Ako je on stvarno voleo toliko svoju Samantu, on bi došao sada sa meseca da prisustvuje uviđaju i istrazi o smrti njegove velike ljubavi. A on je nestao. Ja pretpostavljam da se on nalazi u Republici Severna Makedonija, čiji je u stvari i državljanin. Zato što nema međusobnog, znači sporazuma između Republike Srbije i Republike Makedonije da se eventualni počinioci krivičnih dela izručuju, nego se sudi u njihovim republikama po zakonu te republike. Odnosno, ako se lice, državljanin Republike Severne Makedonije, nalazi u Republici Makedoniji, oni nisu dužni da ga izruče organima gonjenja u Srbiji, već ga sude za to delo u svojoj zemlji po njihovom zakonu. A sada bih se osvrnuo i na mnoge maliciozne komentare koji su objavljeni u zadnjem danu na mnogim portalima, koji jednostavno kažu: dobila je ono što je i zaslužila. Pa da je bila i najgori ološ na ovom svetu, njen život nema pravo niko da uzme i da uzme sudbinu
nečiju u svoje ruke. Život je neprikosnoven, a ja znam da je Samanta bila dobra majka, bez obzira što je otišla iz kuće svog bivšeg supruga u kojoj su ostala njena dečica. Ona je bila majka koja je volela svoju decu. I svako na ovom svetu ima prava da traži ljubav svog života. I ne trebamo zbog toga osuđivati sada pokojnu Samantu. Ona je imala pravo na život i na ljubav. Onaj ko je oduzeo ovoj nesrećnoj ženi život treba da bude izveden pred lice pravde i da odgovara. I da se o njemu pišu komentari. I ne samo da se pišu, već da bude osuđen po najstrožoj kazni koja je predviđena za ovo delo. Dragi prijatelji, ja vas molim da mi u svojim komentarima napišete vaše mišljenje. Šta mislite? Da li je Samanta umrla prirodnom smrću ili je ona ubijena? A do tada mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči. Do tada vas pozdravljam.